Noćas Bog može zaštititi tvoj dom. Klikni na link u profilu i primi Egovu reč. Prespavanje uvek kažem Bogu ove 4 rečenice. Ne propusti posebno 4, unače promeniti tvoje srce. Prva, Gospode, hvala ti za ovaj dan. Hvala što sam živa. Hvala što si pored mene. Blagoslovi moju decu i unuke. Zagrli ih svojom rukom kada je nisam pored njih. Druga, hvala ti za hleb na stolu, za toplinu u domu, za to što mogu mirno da spavam pod tvojom zaštitom. Treća, znam sutrašnji dan je u tvojim rukama. Predajem ti sve svoje brige, kao što majka predaje dete u dobre ruke. Četvrta, najvažnija, Gospode, oprosti mi, učisti moju dušu, uzmi moj strah, bol i umor, ispuni moje srce svetlošću, a dom mirom. Daj mi duboki tih san. Ako i ti želiš da Bog čuva tebe i tvoju porodicu, napiši amin u komentarima i klikni na link u mom profilu. Tamo sam ostavila molitve koje donose mir, svetlost i Božju zaštitu u dom. Neka blagodat uđe u tvoj dom već danas.